još! Da me ne bi 3000 novinara zvalo svakog dana da dam svoj komentar na Beoviziju i na izbor... Oh, izvinjam se, Beoviziju, nije Beovizija, ne zove se više tako, zove se izbor za pesmu Eurovizije. I da ne bi morala da objašnjavam šta mislim, evo reći ću to ovde, da čujete i vi, da čuju novinari, pa ko hoće neka prenesu, a ako neće, bar ćete vi da čujete. Iskrena da budem, nisam preslušala ni jednu pesmu za ovaj izbor za pesmu Eurovizije. Iskrena da budem, nisam gledala ni jedno veče, zato što sam bila loše, nisam se dobro osjećala i spavala sam svako veče, nisam fizički mogla da gledam. Ali sam kasnije, naravno, pregledala po YouTube-u da vidim o čemu se radi. I poželjela sam svojim kolegama mnogo sreće. Videla sam da su se svi ludo zabavili. Vizualno to fantastično izgledalo. Čestitke RTS-u, koji je to stvarno izveo kako treba. Sve to izgledalo, prštalo je sve na sve strane. I moram da kažem da sam više nego zadovoljna, srećna, iznenađena, prijatno. Ajde manje više glasovima žirija. Žiri uvek glas ovako ili onako, sećam se, ja sam jednom bila u žiriju za izbor za pesmu Eurovizije, ali zapravo iznenadili su me glasovi publike. I to mi je dalo nadu da ipak umetnost kao takva može biti komercijalna, može biti prihvaćena, jedino što treba da bude vidljiva. I onda sam jednoj vašoj novinarskoj koleginici rekla, ne prestanite da potcenjujete ljude i da im dajete ono što vi mislite da publika želi da čita, a to su banalnosti, prostakluci, svakodnevni seks na reality show programima, sve o svemu gluposti. Ima mnogo ljudi koji žele da čuju i da vide ovako nešto, samo nismo bučni. Znate kako kažu, šuplja glava mnogo više zvoni. Prema tome, čestitke konstrakti, pregotivna je. Nastup je bio vrh. Uopšte nije potrebno da skačeš s plafona, praviš premet ovaj onaj, da sam ja bila na Beoviziji, takođe bi bila prezadovoljna tim njenim nastupom i bila bi u fazonu. Zato što je koncept suština. Suština je to šta je ona htela da kaže svojim nastupom, šta je htela da kaže tekstom svoje pesme. Ko razume, razume, ko ne razume šta da vam radim, gledajte neki krezavi program, baš me briga. To kako je to izgledalo i koliko je to bilo gotivno je fantastično. I nije gotivno samo meni, nije gotivno samo mojim drugarima, gotivno je i klincima koji... koje ste takođe, i vi novinari, i mi muzičari smo ih podcenili. Počeli smo da im nudimo ono što mislimo da oni žele da čuju. Bez jasne predstave o tome da klinci nisu glupi i da ne moraju da jedu i da slušaju samo smeće, da im treba ponuditi nešto drugo i svideće im se. I svidela im se umetnica koja mora biti zdrava. Želim joj puno sreće. Presrećna sam i zbog toga što nas predstavlja jedna lepa, prirodno lepa, nevulgarna, obrazovana majka dvoje dece, interesantna žena sa konceptom. Izuzetno sam srećna i zadovoljna. I bravo za publiku koja je glasala tako kako je glasala. Umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava. Čestitam i navijam za nju. Vidimo se u nekom sledećem vlogu. Subscribeujte se. Gde? Ovde dole ili ovde dole? Ne znam. Ovde dole negde. Ding ding, kako ono kažu ovi youtuberi. Volim vas i ćao.